Dobar dan, dragi moji. Dobro nam došli danas u Untersimbrunn u Niederösterreich. Imamo za vas danas još ovu kuću za prodati. Doppelhaushälfte, fantastična kuća. Na desnoj strani imaš toalete. Kuća se prodaje u ovom stanju kak je. Na levoj strani imaš Technikbereich, podno grejanje. Ove su te kuće jako divne, pošto su jako dobro izgrađene, od energije eficijent, od klase jako dobro. Faktički ne trebaš puno grejanja. U suštini da se useliš i da idući 10-15 godina nemaš posla. Jako lijepo, znači dnevna soba sa bašćom. Sve zajedno imaš otprilike 300 kvadrata bašće, znači sa kućom, sa terasom, sa svim. Kak vidiš, znači za uživanje dovoljno ti mesta. Prozore imaju ove šalozine električne sa tri stakla, sa ko svuda u suštini podno grejanje. Ovdje je bilo planirano znači da dođe kuhinja ili u suštini na ovu stranu, oprosti. Ovdje imaš ispod stepeništa plac. Ajde idemo gore da vidimo šta imamo gore u gornjoj etaži za vas. Sa indirektnim belojektom, isto jako lepo napravljeno, znači za opuštanje. Onda na lijevoj strani imamo za vas spavaću sobu za decu ili za vas roditelje. Imamo znači tu još druge dvije Einfamilienhäuser zu verkaufen. Ovdje ti se nalazilo kupatilo. Pa dalje imamo znači isto još jednu spavaću sobu. Mislim da su ove sobe jako veliko građene, ne mislim nego to je tako. Od placa je maksimalno iskorišteno, znači sve što se moglo da iskoristi. Za klimu Anlage je već vorbereitet, znači da ti ne bude vruća. Također ovdje imaš isto znači iduću ili zadnju sobu. Sve zajedno imamo znači ove dvije kuće. 150 kvadrata Wohnfläche, imaš 300 kvadrata placa, 2 Auto-Abstellplaca, vorbereitet za Klimaanlage. Lokacija ti znači dobro, nisi daleko od Beča, za čas si u Beču, znači 24 km. Cijena je isto super, mislim kad se danas gradi da se ne pravda, znaš sam da je sve skupo. U suštini znači možeš da kupiš kako jest i da po svom gešmaku napraviš pločice, parket, to je isto jako dobro. Znaš šta se stavio, znači znaš kako je izgrađeno. Oni su stvarno radili super, ne sad da kažem nešto, ali gradu fantastično. Pa nas kontaktiraj ako želiš znači da pogledaš ovu kuću. In Untersimbrunn, pošalji nam upit ime, prezime, tvoj e-mail adresu. Ugodan dan ti želimo.